Jak vetar oštetio je veliki broj domova u mesnoj zajednici Murgaš, tako da je donacija građevinskog materijala, odnosno crepa, bila neophodna. Prvi deo donacije stigao je Murgaš u subotu. Imajući u vidu i to kakav smo mi narod, da svi vole nešto tu da profitiraju, neko da podigne cenu onoga što nabavljate, neko da vas laže da dobije više nego što treba, pa smo imali slučajeva da neko prijavi stočnu hranu za 19 svinja, mi dođemo, on ima 9 i tako dalje, da ih sad ne imenuju, sve po imenu i prezimenu, da nam neko javi da, ne znam, 10.000 crepa mu treba, mi dođemo, ne trebamo ni 1.000 i tako dalje. Tako da, generalno, kao ljudi, volimo malo da profitiramo u svim ovim mukama, zbog toga nam treba vremena da naše komisije to pogledaju, vizualno se uvere šta je šteta i onaj ko je izgubio crepljiku dobit će crepljiku ili već kvadrat salonita ili šta mu je stradalo, neće dobiti oni koji sad pokušavaju da na tome uzmu nešto više što im inače i ne pripada koristeći ovu situaciju. Komisija za sanaciju štete od poplava angažovana je na sanaciji štete od vetra i grada. Dakle, prekinuli smo rad na sanaciji štete od poplave, krenuli smo odmah da saniramo ovaj deo vezan za ovaj olujni vetar koji se desio i očekujem tokom naredne nedelje da dosta toga stigne kako bi ljudima ublažilo tu neku nevolju koja ih eto zadesila u 5 minuta, napravila čini mi se štete koliko i voda koja je nekoliko dana nas plavila. Deo meštana je već sanirao štetu na krovovima kuće i pomoćnih objekata. Mi smo već u petak imali ovu nabavku koja je stigla u subotu. Eto, u ta neki 2 dana smo uspeli da reagujemo. Morate znati da na leđima imamo sve probleme koje je poplava napravila. I bilo je nekako fizički neizvodljivo da se to reši brže. Vidjet ćemo kako ćemo, razgovarat ćemo s tim ljudima, probat ćemo da nađemo neko rešenje da i oni kroz nešto budu obeštećeni. I oni koji nisu dobit će od danas pa narednih dana, a oni koji već jesu to prepokrili, razgovarat ćemo s njima pa ćemo vidjeti kako ćemo to da rešimo. Meštani su bili prijatno iznenađeni ovom donacijom. Polomio crep na kući i onda pomoćno odeljenje, što sam polomio table salonitne, uništilo bašte, kukuruze i tako da. Ja sam nešto kupio crepa i dodao sam, tako da morao sam, jer kiše velike padale, prokišnjava na sve strane. Skidao sam sa pomoćnog odeljenja i stavljao na kuću. E sad ovaj crep kad dobijem da vratim na pomoćno odeljenje. Hvala puno predsjedniku i kad se setio na nas da nam pomogne. Ja sam se iznenadio kad su nas zvali telefonom da dođemo po crepu. Narednih dana očekuje se da u Murgaš pristigne i drugi deo pomoći, odnosno građevinskog materijala.